Uradiš kada izađeš iz Vile Parova? Za 5 godina. Potražiti tebe. Biću udata do tada. Pa, Zmajović, 10 dana pričamo da udvaranje voditeljima nije dozvoljeno. Zmaj ustali. Nema sad ovdje osoba koja bi izbrisala. Svi su mi nekako na pojedinačno na svoj način interesantni. Zmaj. A da ustani, mogu da... Evo meni za ljubav ustani. Jelena. Draga, evo. Jelena, ali me slušaš, ljubite, pusti ga, nek se valja. Ja tebe volim, Jelena. Kako je ovo? Ja vola. Ja ovo. A da mogu da... Kada bi nekoj ženi trebao da se udvaraš recitacijom, šta bi joj odrecitovao? Banja Luko. Nemoj, sad ti da dovacuješ. Ljubavi moja, ti si meni jedna jedina. Samo na tebe mislim. Pa, i ti i samo ti, niko više. Ja te umislio, ja te sanjam, ja te volim, ja te ljubim. Ti si u mojim mislima, draga. Evo sjedo na jelovu klupu, uze pero u desnicu ruku. Pero, molim, da mi sitno piše, draga moja, jel mi se uzdiše, jer bolujem imena mi moga, što mi nije srce pored tvoga. A se, pa čekaj, imitira. Ne, imitira, dobro, nema pibanja. Ovaj sem dok vrlo. Nas ne možemo čuti ni vidjeti. I po kome vjerno spominjeti? Već po noći, po sjajnom mjesecu. Pa super se odvaraš, super. I po danu, po jarkom. Što ti majmune? Ja, ti si. Ja. Ti si. Ja. Ej, zmaj, popodne. Ma, pojde. Ja. Kondon si, ja. I to probušeni, Vesna je rekao. Ajmo, ne može da ovo. Vesna. Probušeni. Vesna je rekao da si Landera pišovara. Na, čekajte. Ometani poeziju, recitaciju, pošto on dunđer, pošto on... Pošto je on... Ja, je li ljubomoran? Je li ljubomoran što znaš da? On je mutav, on je neškolovan, on nema ni jedne kategorije, to nije vozač. Nije to Zmajo Šipov, koji ima sve kategorije, drugan izbit, koji je profesionalac, vozač, visoko kvalifikovani. To je muđer koji ne zna da... Ne, Nade, čekaj sad! To je čovjek koji nikad nije gonio zapregu, ni konje, ni vole. To je... To je pičkica jedna. Prekide onako romantičan trenutak. A Zmaju, gde prekide sad? Zmaju, gde razvaljena surla. I kaže, sinu se pjerisete od nekakvih, da ne kažem šta. Zmaju, onako romantičan trenutak si prekinuo. Tako da ti mali, kad ja pričam, zavezi želabrnju. Ukućeni, ne možete svi da napuštate. Okay. Priča sam. Anđela. Ajde, idi pozovi ove dve što su... Pa on ništa drugo i ne zna nego... Popij kavu. Ej, dobre Miljana, mogu sad vani, svi su tu, pa vidi da nema pola u kućenu. I Miša na tavanu. I u tave šupa. U tignjano šupa. Jebim, pa ti sve to jebim. Poštovani gledalci, Zmaj je krenuo da se udvara, Nenad ga je ometao, a sad će da ga ometaju i reklame.